O, želim i ja. Ovo je moje. Lažna magija. Tako je malo. To je žele burger. Ali mali. Okej. Da. Možeš da napraviš dugu. Duga burger izazov. Crno je. Crni burger. Crveni burger. Crveni burger. To je plavi Big Mac. Plavi burger. Zeleni Big Mac. Roza, moja omiljena boja. Ljubičasta. Narandžasti. To je sos. Dugin sos. Kamen, papir, makase. Ja sam pobedio. Zeleni Big Mac. Narandžasti. Wow. Yummy. Roza boja. Tvoja boja. Sa žutom. Roza žuta, roza žuta. Roza žuta. Moj sos. Wow. Želiš? Moj red. Plavi Big Mac. Zelena. To je Dugina zabava. Crvena. Crvena. Crveni pilići burger. Sa plavim sosom. Tvoja boja, tvoja boja. Yummy. Crna. Sa crvenom. Crveni sos. Crna i crvena. Narančasta za mene. Ljubičasti za mene. Ljubičasta boja. Ja želim plavu boju. Okej. Ukusno. Wow. 1, 2, 3. Gdje je boja? Nema plave boje. Dugina boja. Priprema pozor sad. Ja sam prvi, Duga burger. Dugin cheeseburger. Moj je lepši. Ne, moj je lepši. Moj je lepši. Moja duga. Ne. Moja. Ne. Moje lepše. Ne. Lajkujte i pretplatite se. Ćao. Ćao. Jeste vi ukusan sos. Ćao.